Thank you.
kolona ide ka crkvi Svetog Nikole u Borči, gde će biti održan moleban. Mila moja, tako li ti starih dvora? Prozivaju tvoje ime, kaljaju ti obraz čisti, a ne znaju da skupština i tvoj narod nisu isti. O kukavni vlastodržci previsoko poleteše, pa sad dela crna čine, što ni Turci ne umeše. Crna Gora, to je narod. Narod srpski od vajkada, jedinstven sa svojom crkvom, uvek bio koji sada. Ali nikad veću bitku narod ovaj imao nije, sada samog Hrista brani, sad za Hrista bitku bije. Jedinstveni Crnogorci bili su u svakom boju, ali danas brane crkvu, danas brane veru svoju. Reke Hristovih vojnika spuštaju se ulicama, pravoslavna srpska crkva nikad neće biti sama. Bastion je srpstva bio vekovima u tom rodu, odolevo svima ljuto, braneć obraz i slobodu. Danas dođe ko blagoslov od gospoda ova bitka, ali nema džeferdara, ne sija se sablja britka. Mesto pucnja džeferdara, crkvena se zvona čuju, mesto britkih sablji rode, molitve se mile kuju. U odbranu svi ko jedan danas Crnogorci staju, kako zbrani srpstvo milo koji uvek dobro znaju. Nek blagoslov od gospoda srpskoj Sparti gospod poda, jer se opet u njoj brane vera, obraz i sloboda. Hladno je, ali srca su nam topla. Otac Milan i svo sveštenstvo vas pozivaju da ostanete na posluženju, ako ništa drugo, čaša kuvanog vina bit će dovoljna. Samo još jednom, da odavde pozdravimo braću u Crnoj Gori i da poručimo svima da ne damo svetinje! Ne damo svetinje! Svetinje! Ne damo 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 svetinje!
svetinje, ne damo svetinje, ne damo svetinje, ne damo svetinje, ne damo svetinje. Ja možemo trokar svetog Petru Cetinskog? Dajte, braćo, pravoslavna, da se radujemo. Sve hvalim vrlinama podlizimo i dijelimo. Crne Gore presvetlog svetilnika, mirotvorca i pravednika. Petra velikoga, hijereja crnivstvo, pastira crkve i učitelja, cijeli valj mamošti njegove netruležne, i proslavimo Hrista, Boga našega, koji njega proslavi i nama da. Thank you.